Izvinite zbog tela. Izvinite ljudi zbog tela koji je nije nastavljen. Ovo je drugi deo da sam hteo da vam kažem. Eto ljudi, tako da evo vidimo Rokija. Spava, ne vidite ga. Roki! Dođi Roki! Kuco! Roki! Pa treba mi Roki! Treba mi. Evo ga, ljudi, to je Roki. Roki. Evo ga, ljudi, ovo je bio drugi deo, tako da izvinite što nisam mogao stavim u jednom, nisam imao dovoljno vreme, pa ću vidjeti tek video snimke. Pa sam stavio, ljudi. Ćao. Šalim se, ljudi. Snimam već. Ajde, minut i ljudi, to je to, znači da klip, tako da eto i da, vlog ovaj, da, znači bit će, evo ga Roki, evo ga Roki, Roki, dođi Roki, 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 da se Roki, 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 da, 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 Roki, evo ga Roki. Evo ga Roki. Sad ćete vidjeti kako mi gricka. Hoćeš da mi grickaš, Roki? Hoćeš da mi grickaš? A nisi raspoložen? Ajde, Roki. Roki, grickaj me. Čekaj, moram u ladovinu, ljudi. Pošto ne vidim, ne mogu po, nemam po ovakvoj vrućini. A ljudi, to je to za klip i reci ti odja. Ćao! Ćao ljudi.